Pozdrav ljudi, evo nas u prvoj epizodi Minecrafta. Danas ćemo početi snimati Minecraft. Naš četvr, znači Muhammed, Sumeja, Hanis, evo ga i Adis, to jest ja. Znači oni zove Sumeja 12, Muhammed 82, Hanis SHB i Adis CZ. Moje ime je najfinije. Ajde kopajte svi drva, pošto imamo... Ovo je moj dijamantni armor, pošto sam ga izbacio, pošto ćemo snimati. Znači, sad ćemo početi sa let's playom. Muhammed, jesi ti napravio faction? Da, prihvati, pozvao sam te već. Kako se zove? Ne, Muhammed. Neka, pozvao sam ja su meni. Hanse. Kucaj F. Prihvati i ti. Kucaj kosa crta F, odmakni. Join, odmakni. Muhammed. Muhammed, ja sam već tvoj faki, jel da? Opa. Muhammede, dodaj me za moderatora. Mislim, svi ih dodaj. Eto, sad ste svi moderatori. Evo, ja sam napravio kome treba crafting table tu i kod mene. I da, ljudi, koristit ćemo TP i ostale komande, pošto je server bookit. Evo, Muhammede, gdje si? Evo, moram kopam drva. Jel da ovdje nema zombija? Mislim, ima zombija, ali samo ovo. Nema. I da, koristit ćemo i shop, pošto ima warp shop. Koristit ćemo za neke stvari, ono Gdje ste vi? potrebno. Evo nas tu, teleportaj se do nas. Hoćemo za početak podzemnu kuću ili... Napravit ćemo nešto u zemlji, onda ćemo. Aj, okej, ja ću početi sad. Ko će mi pomoći, napraviti sad Evo ja. Jel imaš pikeks drveni? Jel imaš pikeks drveni? Imam ja. Otkud ti kameni pikeks? On možda nije ostavio stvari iz Kitmanda. Nisi ostavio stvari, Hanise. A nema veze, ajde. Ali sigurno ima još neke prejake stvari. Ne vjerujem da ima isto jako. I imao je samo pickaxe i... ne znam šta još imao. Nema veze. Ugalj. Idem, Super, kopaj treba mi... nećemo tu, nemojte tu kopati, iskopajte taj ugalj, ali Sumeja ti dođi za mnom ovdje. Gdje si? Evo, ono ja ću pomoći, opa. Vi kopajte taj ugalj dok ja ću napraviti kuću. Evo ja imam loft. Otkud ti loft, napravim? Napravio bre. Gdje kopaj? Ja sam claimu fakciju. Imam djece, to nije. Adi se, ovdje će nam biti, čuješ, ovdje gdje sam ja bit će nam kuće, Sumeja sada kopa za kuću, a tamo gdje si ti, vidit ćemo šta će biti. Okej. Šta se desilo, Sumeja? Ja sam ispala. Gdje si ispala? Server mi nekako. A uđu. Acije, Molim. dođi vam na isto ubio. Opa. Ali neka mogu Evo, ja. našao sam neku pećinu, nešto. Super. Mislim, ne pećinu, nego... neku vodu. Zemljom. Evo, možete ući u kuću sad. Gdje ste vi? Još ne, evo, u ovoj kući. Aha. Wow, je smoć. A gdje je Hanis? Evo ga ovdje. Evo ugra i kod mene. Vidim dole, idem ja još malo kopati kamena pa će nam trebati. Da. Ja ću pošao drveć. Jel neko ima još drveće? Jel neko ima sjemenke? Ja imam. Ako neko ima sjemenke od drveta, nek zasadi tu u blizini. Imam ja. Imam i ja. Super. Da se ođu poslije. Bar ne kopam, ne vjerujem. Meni, Ja imam jel šest. neko? Sumeja, Ja. daš drva. Da mi daš. Imam 11. Daj mi. Ja imam Ajde, 27. stalo, ja ne mogu izaći. Server se zove Zidarcraft, tako da znate. Ako vam treba IP, Evo, Sumeja, neko te zove u chat. slobodno recite. Evo. Baci tu korak. To reći tome pajseru da snimam. Pajsen. Gdje mi baci drva? A, Evo. I sad Mohamede. spati.
Mohamede, Če kosimo li? Kosimo. Ne treba Hanu, ne treba Hanu imam. Što ste zasadili oko gusta ova drva? To je Hanu sad. Čekaj se. Pa jes mogli ste jedno oko do drugog zasaditi. Što ovaj piše? Ne znam, ovo izgleda slovenski, nek piše. I Ono, kaže, de če prevedi? kosimo li? Ano, de prevedi? Uglavnom ne šta je razumijem. napisao? Izvini. Ti sad. Evo jedne sjemenke od drveta, moram da ga zasadi. Brat, Hanu, mogu s malo više razdvojiti ova drva. Ja se mi sad razbacao malo. Evo, našao sam sanda. Sand, kako se već kaže. Imam ja loptu. Evo ja ću napraviti za sebe i za kome još treba mač. Ne mogu napraviti Gdje meni 4 napravi? mača. Napravi meni ja čiće da nađem hrane. Ja ću napraviti Gdje sviđu. sad se? Evo Evo ti me ja vam se. dole sad će Gdje izađu? Daj. Evo sam ovo. Gdje Mohamed sačekaj Mohamed, ja ću tebi dati ove stvari što imam. Ne trebaju mi. Ja idem u lov, A ja idem da kopam. Aj nema veze, idem ja Gdje ću stati ovaj? Opa, upo sam. Jes, Ljudi, malo nam je čudna kuća. Ne malo. Mohamede. Šta je? Gdje ću stati ovaj čest? Sačekaj, samo da nismo dobro postavili kuću, vidiš, moramo ovo sad raširiti, ovo dole. Kad to uradimo, onda ćemo sad često jesti. Kopaj vamo, Hanu, malo. Eno, kućem. Gdje su nek neko provjeri, ova kuća je dovoljno, postavi ovdje čest gdje ja skačem, Hanu. Gdje ja skačem. Kakav? Čekaj. Pa što Jel imaš skače? Ana još jedan? Ima liko drva. Hanu, napiši, vrati se, sad ću ti reći. Kosa crta, lock i stisni na njega, sve je spojeno. Tako da svi možemo koristiti. A Mohamed, jel kad se napravi čest, jel on se odmah loka? Prvo sada. Moramo ga zato uvijek odključiti. Znači, kad god napravite neki čest, ako ga postavite, napišite kosa crta lock. Tako da ga možemo što koristiti. Ja Gdje depo još kratite? drva. Ja ću ja ti nađi drvo baš. Zašto sad si stavio? Ajde se, nisi otključio čest. Samo malo. Jel da niko ne može uzeti čest ako nije iz fakcije, a on otključan? Mislim Evo, ja inače. sam našla Ne krov. može ako je u fakciji. Opa. Ajde, Imam smještaj iz bakla. postavi taj čest dole, već je jedan A postavljen. de ga uzmi pa posta dole, idem u lov. Jesi Ja sam bakla. Mohamede, Molim. Samo da vidim koliko. evo našla sam krov. Što imam 8 minuta, znači ima nešto oko 92 megabajta, to je sasvim malo. Evo ovdje ima neka pećina, Čekam, mi treba. ovo je ogromna pećina. Super, nešto sebi postavi tako da znamo gdje je ta pećina. Ovo je vam odmah nije daleko. Evo ima i uglje, ima... Oj, Mohamede, sam našla hrane. Anu, Pa super, uzmi. Ha, gdje dođe odmah ovdje nakopaj malo uglja, daću ti ja kramp pa nakopaj uglja da ima za baklje. Ajde se, ja sam tvoje stvari ostavio čest i tu sam napravio nam pećnicu i Okej, čest još jedan. okej. Sad moram napraviti crafting table. Prika, hodi se. Op. Ja sam našla gline. Jesi došao? Evo sad imamo sve u kući, postavite sve Ano, dom evo sad. ti, imaš pickaxe kamen, imaš. Imam. Dobro, kopaj evo vam dole Mohamede, pećinu. jesi ti kod kuće? Da, ako neko hoće da uđe u kuću, pa se crta full. Ja sam nakupila hrane, nadam se da ima peć. Ima, da, sam stav da se peče. Treba će ovo. Evo, ja već nemam hrane, mene udara. Haj Mohamede, ovdje da ti ja dam. Sačekaj, da popravimo ovu kod kuće. Evo imam jedno jaje. Daj mi smo ja. Stvarno je jedno, imam 3 jaja. Evo, uzmi isto se. Super, jaje ćeš dati meni tako, pošto napravit ćemo posebnu prostoriju za 2 farme.